Dobro jutro, srećan rad. Hoće li za slavu da bude gotovo? A, vi ste vredni. Aha. Ako pojačamo malo ekipu, možda i bude. Pa pojačat ćemo. Mi smo sad su otišli na vašar, ali dobro. Pa sad svuda imate posla. Kolena bole, a? Pa jest. Pa onda toplo, kasnije. Do koliko radite? Pa do dva. I po vrućini? Naravno.